Ok. Ora, Gwen. Gde sam sad stavio flomaster? Da ovo ovaj koji piše. Ili ovaj. Dobro, jedan od ova dva piše. Ok, dakle, ja se izvinjavam, kasnimo sa energetskom 2, zato što sam snimao unapred energetsku 1, a to je sve efekat prljave table, jer mi uvek ostane nešto na tabli što za sledeći čas treba, pa ajde da snimim još jedan čas energetske, i evo sad sam snimio celu nedelju i počinjem sa energetskom 2. E, ok. Ja sam ovo već popunio tablu, zato što već smo kratki sa vremenom, a ja stalno radim refinements, zato što imamo nov način nastave, pa ja mogu da popunim tablu pre nego što počnem sa pričom. I time dobijamo nešto na vremenu i onda se naravno šire ideje šta sve može da se pokaže. Jer su nam izražena sredstva sada zbog ovog snimanja bolje. Dakle, opet energetska 2 i dalje se nalazimo u zoni matematike, nažalost, nelinarnih jednačina, ali će one imati dosta implikacija značajnih za simulaciju kola i za rešavanje kola. I sad, nažalost, na ovom času ću da se bavim problemima, a mnogo manje rešenjima, jer opšte rešenje za ovako nešto nemate. Uvek imate neke partikularne slučaje gde možete da nešto rešite. Prvo, treba da rešimo pitanje bazena atrakcije, dakle šta je to, dakle, basin of attraction, kako bismo to nazvali, dakle, kakvom rešenju, ako imate više rešenja, će da konvergira vaš iterativni proces u zavisnosti od toga gde vam je početni uslov. Dakle, to vam je bazen atrakcije. Dakle, imam početni uslov na mestu A, ja ću da iskonvergiram u rešenje 1. Ako imam na mestu B, iskonvergiram na rešenje 2. Kako njih razdvajamo, kako to, šta tu može sve da se desi? To je jedno. To ću da ilustrujem na ovom primjeru koji sam vam radio na prošlom času. I drugo, šta se događa kad imate više rešenja? Dakle, šta je to? To je jedno. Onda imamo pitanje konvergencije, što će reći da li smo došli do rešenja, i kriterijuma konvergencije, kako ćemo znati da smo došli do rešenja i da proglasimo nešto za rešenje. Ovo će biti problem jedno i drugo, a i ovo prvo će biti problem, ali polako. Hajde vidimo sad prvo naš primer jedan koji sam ja smislio zato što se lako crta, a onda se ispostavilo da taj primer još i niz drugih stvari može da vam ilustruje. Kakav je primer bio? Rešavamo jednačinu x na kvadrat jednako 1 minus x. Dakle, ovo je x na kvadrat, ovo je 1 minus x. I ja sam originalno smislio da tražim ovo rešenje. Dakle, ovo je ono što je mene interesovalo, jer tu sam lako mogao da napravim nekakvog TVN-a, ovo je ličilo na nekakvu karakteristiku MOSFET-a, šta god bilo, i onda može tu da se nađe nekakav realan elektroničarski problem. Nije baš takva karakteristika MOSFET-a, ali to je otprilike onaj sistem gde imate nekakav napon, imate MOSFET, imate ovde otpornik u sorsu i sad vas interesuje kolika je polarizacija, dakle RS, dakle vas interesuje koliko ide. Otprilike na ovaj problem liči. Ovaj deo ovde je dodatak na problem, nije dodatak na rešenje, to je slučajno ispalo, međutim ispostavilo se da može da vam pokaže da korisnih stvari. Ok, i sad, našli smo to rešenje prošli put iterativnim postupkom. Međutim, znate i sami da je ovo kvadratna jednačina i da ta kvadratna jednačina ima dva rešenja. Jedno od rešenja je koren iz 5 minus 1 sa 2, to je nekih otprilike 0,618, i drugo je minus zlatni presek, happen to be da je zlatni presek tip jednačine, dakle to je minus koren iz 5 plus 1 polovina, što je minus 1,618. Dakle, to su dva rešenja. Ovo je rešenje i ovo je rešenje. Ovo je 2 tačka nešto, kad sam to podigao na kvadrat, to sam radio malo pre, čisto da vidim šta je. Ok, e sad, šta meni interesuje? Sjećate se da sam ja probao, rekao, bilo čega pozitivnog da sam polazio, konvergirao sam ka ovom rešenju. I ja sam proglasio nešto za rešenje, rekao, vidi, ustalilo se, dakle, to je to, to je verovatno rešenje. Dakle, to je jedna stvar. Druga stvar je pitanje, kada konvergiram ka ovom rešenju? Ja sam počinjao od nekih malih negativnih vrednosti, ono, mi vrlo brzo pređe u pozitivne vrednosti. Hajde da probamo sistematski, ali na ovom primjeru, dakle ne u opštem slučaju, nego na ovom primjeru, da vidimo kada konvergiramo ka kome rešenje. Dakle, to je pitanje bazena atrakcije. Ok, prva stvar koju sam ja uradio u ovoj Newton-Raphson, odnosno Newtonovoj iterativnoj metodi, jeste da sam po Tayloru razvio u okolini tačke x0, to je, na primjer, neka tačka x0 ovde. Evo ovde neka bude neko x0. Ups, nije lepo napisano, nije na lepo mesto napisano x0, excuse me. Samo sekund. Evo sad jedan flomaster razmazuje drugi flomaster, uff. Opet nije na lepo mesto zato što je na 1, pa
će da pokvari celu stvar. Ajde, uzmemo da vidim gde ću to da uradim. Evo ovako. Ajde, možda imam ovde malo prostora. I evo ovako, proglasim da je ovde tačka x0. I evo toj tački x0 aproksimiram moju funkciju x na kvadrat na ovaj način. Dakle, ova jednačina je zapravo ova plava jednačina. To je linearna funkcija x-a. Ovo x0 je izabrana vrednost, gde sam ja rešio da razvijem karakteristiku r. Dakle, to je približno x na kvadrat. Sledeći korak koji sam ja uradio, dakle, ja sam, pogledajte, ovde imam linearni deo, dakle, lin, i ovo je nelinearni deo, na lin. Ja sam namerno pristupio problemu, ne svodeći ga na matematiku, ne svodeći ga na f od x jednako nula, pa da sam rešavao ovu jednačinu, nego sam ga namerno rešio onako kako se rešava pomoću simulatora za električna kola. Što je linearno ostavim, ne diram, ne mešam se u to, to znam da rešavam. Ali što je nelinearno, linearizujem. Pa sam onda linearizovao to. I onda treba da u sklopu rešavanja linearnog kola, dakle ovo je taj linearni deo, zamenio sam karakteristiku elementa koja je nelinearna, linearizovanu, i dobijem ovu jednačinu. Okay. To treba da rešim po x. Uzmem, izmnožim ovo sa x0, dakle x0 na kvadrat je odavde. 2x0 puta x, evo ga, minus 2x0 na kvadrat. Ovo minus 2 i ovo x0 na kvadrat, minus 2x0 na kvadrat plus x0 na kvadrat, to se skrati ova dvojka, da ostane minus x0 na kvadrat. Ovo x ću da prebacim na ovu stranu i sad dobijem da je x što množi 1 plus 2x0 jednako 1 plus x0 na kvadrat. Aha, super. Odnosno da je x jednako, dakle moje rešenje u datom koraku, dakle šta je to rešenje? To je rešenje ova tačka ovde. Kako da je označim, recimo narančasto. Dakle, to je ova tačka ovde koja je malo ispod stvarnog rešenja. Dakle, to mi je presek ove plave krive sa ovom ove plave prave sa ovom crnom pravom. Dakle, linearnog, ostatka linearnog kola i linearizovane karakteristike elementa. Dakle, ta narančasta, narančastom strelicom označena tačka je to rešenje. Ok, samo što to je jedan korak gde sam ja počeo od tačke gde sam linearizovao x0, to će mi biti dosta važno za kasnije, koju sam lupio, šta god bilo, to je x0, ok, i ostatka kola. I evo ga rešenje. Međutim, ja hoću to iterativno, dakle, hoću da mi ovo rešenje bude sledeće x0. Dakle, kažem da je xk plus 1, 1 plus xk na kvadrat sa 1 plus 2xk. Aha, super. Šta je ovo? Pa ovo je iteracija, ovo je iterativni postupak. Ovo mi za dato x0 generiše niz, dakle dam x0, dakle to je moj ulaz, i odatle dobijem x1, x2, x3 i tako dalje. I nadam se da ću pre x beskonačno da dobijem dosta dobro rešenje. Jedna stvar na koju želim da vam skrenem pažnju, 1 plus xk na kvadrat vam je stalno veći od 0. Dakle, sa tim nećete da upadnete ovde. Ali 1 plus 2xk, 1 plus 2xk je veći od 0 kada? Kada vam je 2xk veće od minus 1, odnosno kada je xk veće od minus 1 polovina. A šta se dobija kada stavite da je xk jednako 1 polovina? U tom slučaju ovde dobijete singularitet. Taj singularitet će biti naša vododelnica, odnosno nije baš vododelnica, jer ovde nema vode, nego rešenjodelnica. Da, vidite, ova bazena trakcija, to su rešenjodelnice. Eto kako čovek uvek izmisli nešto novo iz terminologije. Hajde vidimo kako to izgleda na računaru. E sad opet ja, scenariju i režija. Dakle, scenariju i režija kažu sledeće. Ja treba da prebacim na prozor, a taj prozor koji prebacujem, vi sad verovatno ne vidite ništa, je maksima. Tako, iteracija. Tako. Ovo ću da vam okačim na sajt. Dakle, samo da se ja prebacim u maksima prozor. Evo, prebacio sam se, sad se ja snalazim i ja vidim ono što valjda vi vidite. Dakle, prvi je komentar, Newton's method solving x na kvadrat jednako 1 minus x, Bessons of attraction, mislim, ovi, rešenje od delnice. Okay. I sad, šta sam definisao? Definisao sam funkciju x1, dakle, to je sledeći, nisam pisao k plus 1, nego x1, kao 1 plus x na kvadrat sa 1 plus 2x. Ok, to je to. I to je funkcija koja izgleda ovako. Uzmem i plotnem tu funkciju i pogledajte kako je, ali od minus 20 do 20, dakle, veliki range, i pogledajte kako izgleda ta funkcija. Dakle, to je racionalna funkcija, više nego očigledno. Vidite da upravo u ovih minus 0,5 ima singularitet i da sve što je iznad minus 0,5 vas baca u pozitivnu zonu, a sve što je ispod vas baca i drži u negativnu zonu. Kada malo to još uvećate, dakle ne od minus 20 do 20, nego od minus 2 do 2,
Vidite kako izgledaju stvari. Dakle, ja sa bilo čime što je od minus 0,5 veći, dobijem sledeći korak koji je jači od 0,5. Prema tome, ostajem u pozitivnim zonu, u pozitivnoj zoni. A za bilo šta što je od minus 0,5 manje, ja padnem ispod minus 1,5. Prema tome, vidite, dakle, ova funkcija koju razmatram, x na kvadrat plus 1 sa 2x plus 1, ima jednu rupu. Dakle, ne može ništa da se preslika u zonu od otprilike minus 1,5 do 0,5. Malo je veća ta zona, ali zapravo to je od jednog rješenja do drugog rješenja. Dakle, od minus 1,618 do 0,618. Ali o tom potom. Dakle, u toj zoni se ništa ne nalazi. Ok, sad sledeći korak je da ja uzmem i što sam ovde radio? Da, htio sam da uradim još nešto, da izdiferenciram to. Uzao sam, izdiferencirao sam, pa sam onda simplifikovao, pa sam onda hteo da rešim i gle čuda, pogledajte, ovaj minimum i ovaj maksimum su upravo vaša rešenja ove funkcije. I evo ih ovde. Dakle, šta je moja poenta ovog, ove vx maksime? Čekajte samo da vratim se na tablu. Poenta ove vx maksime, evo nas na tablu opet, kaže sledeće. Sad ću ja da uzmem neki crveni flomaster, na primer, i kažem ovako. Aha, ovde je minus 1. Dakle, ova analiza koju sam sproveo kaže da za ispod ovde je minus 1 polovina. Ako je meni x 0, dakle za ovu zonu, ja konvergiram ka rešenju x 2. Dakle, ovako, ova strelica mi ne znači ništa jer neću da odletim u beskonačnost, nego ova, ova crvena zona je za x 0, koji je manje od minus 1 polovina, imam da xk teži ka x2. Nije baš lepo napisano, dok ovaj niz teži ka i, jer ispade jer ovdje imate x2 u tom nizu. Dakle, da, najjednostavnije rešenje iz dvostrukog označavanja jeste da izbegnete jedno označavanje. Dakle, vaš iterativni postupak teži ka x2. A ako je, sad ćemo da promenimo boju, a ako je ovde vaš x0, dakle, ako je x0 veće od minus 1 polovina, vi imate iterativni postupak teži ka x1. I to su ti bazene trakcije. Dakle, šta je ovde problem? Problem je u tome što vaše rešenje zavisi od toga šta ste vi pretpostavili kao početno rešenje. Toliko. Dakle, ovo je problem. Zato što vi očekujete da dobijete sva rešenja, nećete dobijete sva rešenja. Sva rešenja, prvo, koliko ih ima? Neće vam reći ovaj algoritam. Newton-Raphsonov algoritam vam neće reći koliko ima rešenja. Kako ćete da pogodite koje rešenje kome konvergirate? Ne znam. Dakle, kao što vidite, nismo vam puno rekli. Rekli smo vam da možete da se približite rešenju u nekim slučajevima, ako ste dosta dobro pogodili početni uslov. Početak iteracije. Kako se pogađa početak iteracije? Uvek je cilj da vi početnu tačku za iterativni postupak postavite što bliže stvarnom rešenju, pod uslovom da znate šta je to. Dakle, ovo je potencijalni problem, ok? Dakle, vidite da ishod vašeg iterativnog postupka je jedno rešenje, što nije zgodno kad imate više rešenja. Iterativni postupak vam ne kaže koliko rešenja ima, da budete svesni da možda postoji još rešenje, niti to može da vam kaže. I mislim da sam već rekao da od početnog rešenja zavisi gde konvergirate, zavisi u kom bazenu atrakcije se nalazi vaše početno rešenje. Ovo su dosta velike problemi koji nemaju opšte rešenje. Ja nikad nisam volao ovo na predavanjima, zašto? Zato što je case study, dakle zavisi od slučaja. Ja da sam ovde izmislio neku drugu funkciju, ova analiza bi bila nekako drugačija. Ok, i to ću da vam pokažem nešto. Drugo pitanje je, a kako ja znam da sam završio iterativni postupak? E sad, moramo opet da promenimo prozor, odnosno vraćam se sada, ali sad će da bude Python. To jest, hoće li da bude Python? Ne, bit će nekakav editor, samo polako. Biće editor. Nemam šta da vam pokazuje u Pythonu. Dakle, ovako, prozor, i ne ovaj prozor, nego idemo na prozor koji je gedit. Gedit. Sad ću ja da uzmem taj gedit malo da... Evo ga, tu sam. Dakle, šta je x1? Dakle, Power Electronics 2, Newtonov metod za rešavanje nelinearnih jednačina, primjer x na kvadrat jednako 1 minus x.
Kako ga radimo? Ne radimo ga matematički, svođenje na f od x jednako 0, nego izjednačujemo jednu i drugu stranu tako što nelinerno linearizujemo. Tačno tako vam radi, samo u višedimenzionalnom slučaju, bilo koji simulator za električno kolo nema. E sad ovo. From pile of import zvezdica, znate šta je, i sad kaže getting the next value. Dakle, to je kako dobijamo sledeću vrednost. X1 od x, vraćam 1 plus x na kvadrat, 7 plus 2x, to ste već videli. Mislim da bi bilo x na kvadrat plus 1 sa 2x plus 1 i tako, da ne ne. Ok, egzaktne rješenja su xa je korijen iz 5 minus 1 sa 2 i minus korijen iz 5 plus 1 sa 2. Ok, i n jednako 25. E sad šta je ovaj? N je koliko puta ja hoću da uradim iteraciju. To nikad ne znate koliko puta. Dakle, obično se taj broj iteracija ograničava na nekoliko stotina, hiljada, desetina, hiljada, koliko treba, u nadi da ćete iskonvergirati ovdje. Međutim, taj broj vi ne znate napred i dobro je posmatrati šta se događa sa rešenjem da biste videli kada ste iskonvergirali. I to je ono što hoću da vam pokažem sada. Dakle, kaže ovako, finding positive root, bazen atrakcije veći od minus 0,5. Ok. Otvorim file gde ću da pišem rezultate, convergence plus, i kaže ovako. Uzmem početno rešenje minus 0,45. Dakle, tu sam negde blizu singulariteta, ne baš toliko blizu, ali blizu, i očekujem da ću ja polako da iskonvergiram kad punim rešenje. Kaže i jednako 0, to je nekakav counter, pitam da li je i jednako n, jednako jednako n, ok, nisam uradio ni jedan korak, prema tome ništa, kad se to izjednače, to ću da breaknem. Povećam counter i plus jednako 1, i kaže ovako, x nju je jednako x1 od x. I onda šta štampam? Štampam i, to jest koji je red iteracije, štampam x nju, dakle ono što sam dobio kao rešenje, štampam x nju minus x, dakle razliku rešenja u odnosu na prethodno rešenje, i imam x nju minus x egzaktno. Ok. I to je za pozitivni rod. Posle ćemo da uradimo za negativ. File se zove Convergence Plus i taj Convergence Plus se nalazi ovde. Ja vam nisam nacifrao to da vam napišem šta je koja kolona. Dakle, sad sam rekao, to sam zaboravio, planirao sam to da uradim, međutim, da sam to radio, verovatno ne bi snimio, ne bi stigao da snimim danas ništa. Dakle, pogledajte ovo, 25 iteracija, evo je 25 iteracija. I u prvoj iteraciji šta sam imao? Imao sam da mi je u prvom koraku x, dakle, ovo je prva kolona, druga kolona, pardon, ovo, je vrednost x-a. Onda, ovo je vrednost razlike u odnosu na prethodni x i ovo desno vam je odstupanje od egzaktnog rešenja. Dakle, šta vidite? Vidite da ste došli sa neke male negativne vrednosti na veliku pozitivnu vrednost. Vidite veliku razliku u odnosu na prethodnu, pretpostavljenu tačku za prethodni x i vidite veliku grešku u odnosu na tačno rešenje. Sledeći korak, ovu 12-icu kad propustite kroz iteraciju, dobijete 5 tačka nešto. Kao što vidite, razlika postoji u odnosu na prethodno rešenje i razlika u odnosu na egzaktno rešenje. Pa od 5 dobijete 2, pa 1, pa množac, i evo nas ovde smo već relativno blizu rešenja. Dakle, kao što vidite, u prvih 5-6 koraka vi ste se približavali rešenju, ništa se nije događalo onako radikalno. Nije bilo nekakvih velikih, niste dobili puno cifara, my point je, niste dobili puno tačnih cifara u jednom iterativnom koraku. Tada je relativno sporo konvergirao algoritam. Na to ću se još vratiti. I kao što vidite, vi se polako približavate i stvarnom rešenju. Deveti korak, osmi korak, pazite, osmi korak, već imate razliku između x-a i prethodnog x-a, 4 decimalna mesta posle decimalne tačke su 0. Dakle, oni se slažu već dosta dobro. Pogledajte šta vam kaže razlika u odnosu na tačno rešenje. Ok, dobili smo. Hajde vidimo sledeći korak. Dobismo još koliko? 1, 2, 3, 4, 5 cifara. Pa onda u sledećem koraku dobismo još 1, 2, 3, 4, 5, 6 cifara. I onda posle toga smo se ustavili. Posle toga, kao što vidite, imate u ovoj trećoj koloni samo 0. To znači da mi jednu istu vrednost vrtimo u krug kroz naš iterativni proces. Dakle, gde je trebalo da se prekine sa iterativnim postupom? Ovde. Jer kada sam dobio da mi je novo x isto što i staro x, odnosno da je njihova razlika jednaka nuli, posle 11 koraka je to, ja više ništa novo iz ovog iterativnog postupka ne mogu da vidim i ne mogu da čujem. To jeste tako, kada bi zaista to bilo nulo.
Ali ono što sam rekao da mi je najodvratniji problem u numeričkoj analizi i numeričkim metodama za simulaciju jeste pitanje kada nešto jeste nula i kada nešto jeste jednako nečemu. Pogledajte mali detalj koji se tiče poređenja sa egzaktnim rešenjem. Poređenje sa egzaktnim rešenjem kaže, ups, ja sam ovde pogodio egzaktno rešenje. Dakle, ovo, sa 2, 5, 3 na kraju, imam na toliko cifara slavljenje sa egzaktnim rešenjem. A onda posle toga imam neku malu razliku sa egzaktnim rešenjem. To znači da ovaj naš postupak, zbog numeričke greške, ne može sa njihovim algoritmom da se poklopi za računanje tačne vrednosti, koliko je to bilo. To je bilo koren iz 5 minus 1 sa 2, na više od ovoliko cifara. Dakle, ovo je već jedna solidna količina cifara, međutim, postoji neka mala razlika. To kaže da su ova dva algoritma numerički različiti. Teorijski, da je beskonačna dužina reči, da nema nikakvih grešaka za okruživanja, oni bi se poklopili. Međutim, mi nemamo beskonačnu dužinu reči, imamo greške za okruživanje, greške odsecanja, i zbog toga nastaje problem. My point je da vama egzaktno rešenje i rešenje ovog numeričkog postupka se nikada neće poklopiti. Oni se dosta dobro slažu, ali se ne slažu idealno. To je nešto što treba da imate u vidu da vam može da izađe kao rezultat numeričke analize. I drugo, da su nam novo i staro rešenje u iterativnom postupku uspeli da se poklope nakon 11 iteracija. Još jedna stvar na koju želim da vam skrenem pažnju. U početku mi nismo dobijali puno cifara. Dakle, greška je bila, dakle, šta ovdje imam, dve cifre cele pogrešne, pa jednu, pa jednu, pa šta imam sad, 0,7, pa 0,13, nisam dobio red veličine, a onda odjednom počne jako brzo da konvergira. To je karakteristika Newtonovog procesa, što imate u numeričkoj analizi Nataše Ćirović, recimo ona nam je free udžbenik kod nas na sajtu elektronske udžbenici, da ima čak i dokaz da je konvergencija ka rešenju kvadratna kada se nalazite u okolini rešenja. Dakle, ako ste dovoljno blizu rešenju, vi ćete jako brzo da popravite rezultat, jako brzo ćete da iskonvergirate ka tačnijem rešenju. Nažalost, ovaj algoritam vam jako brzo konvergira i dobro radi ako već znate, makar od prilike, gde se vaše rešenje nalazi. Međutim, to za elektroniku i nije tako loše. I takođe želeo sam da skrenem pažnju na ovu razliku između egzaktnog rešenja. Vidimo šta se događa sa minusom. Za minus će mi biti minus 0,55 početna vrednost. Vi možete da se igrate svoj ja ću dokačem to posle časa na sajt. I pogledajte šta se događa sa konvergencijom. Krenete u minus stranu, numerička greška u odnosu na egzaktno rešenje ne postoji. Iskonvergirali ste kada? Evo ovako, ovdje. Nakon 11 iteracija. Dakle, počeli ste prvo, dakle, počeli smo sa nekim malim negativnim brojem, skočili smo na veliki negativan broj i polako smo se približavali tačnom rešenju. Nakon 11 koraka više nije bilo razlike između x new i x old, prema tome tu možete da završite s iteracijom. A to ste, da ste znali koliko je tačno rešenje, mogli da vidite još jedan korak ranije. Dakle, ovo rešenje je, ovde imate neku razliku zato što je to razlika u odnosu na prethodni korak. Ali kada dva puta dobijete isto, to znači da ste iskonvergirali, dakle, prethodni korak, onaj prvi, koji se preslika u samog sebe, je već tačno rešenje. Dakle, nakon 11 koraka, nakon 10 koraka ste došli do rešenja, a nakon 11 koraka ste uverili sami sebe da ste došli do rešenja, jer vam se iterativnim procesom rešenje preslika u samog sebe. Šta je problem? Problem je što lako može da vam se desi da nikad nećete da se preslikate sami u sebi. I to je problem kod ovog convergence minus i kod convergence plus. Dakle, control S nam ovo, da odvojimo gde je šta. X1 mi više ne treba, convergence plus mi ne treba, convergence minus mi ne treba i ima nešto drugo u ovoj logistic map, ali ne taj logistic map, nisam to hteo. Nego sam hteo da otvorim. Htio sam da otvorim, a gdje ovde je tačka M? Logistik mi ne treba, nego mi treba L tačka M. Imamo ovde L tačka M. Sad će biti jako zabavno, ako to nije ovde. Sad ne znam ako. Kažem ovako. Ajde napravim pauzu da ja pronađem gde mi se taj file nalazi. Mada mislim da mi je trebalo da bude to. Logistik nije to. Ništa. Moram pauza da nađem file. Ok? Ok.
Sam da mi se događa ovde s vremenom, da otprilike znam dobro, jedan minut, dva. Dakle, našao sam šta je trebalo da nađem, čekajte samo da se ja prebacam u taj prozor. Dakle, ovo je L.M je bio sejmit u neki drugi direktorij. Dakle, šta je ovo? Još jedna iteracija, još jedan iterativni postupak. Taj iterativni postupak je jedna funkcija koja kaže da y, to je ono što vraćam, ovo se nalazim sad u Octave-u, nisam više u Pythonu, dakle je 3.3. Ovaj broj ćete vidjeti ponovo, kada vam budem pričao o nelinarnu dinamiku i haos nešto kasnije u ovom semestru, puta x puta 1 minus x. I ovo se zove logistic mapping, dakle logističko preslikavanje, i još ću vam pričati o tome. Ovo je iterativni postupak i nadate se da će taj iterativni postupak da konvergira. Super. Ajde vidimo. Koliko je nada opravda? Evo nas, Ctrl L1. Nalazim se u Octave-u i kažem da je x jednako 0.5. I šta hoću? Hoću da sa tim L-om preslikam x u samog sebe. Dakle, x je jednako L pod x. Dakle, na taj način napravim iteraciju. Ok, važi. Popnem se gore. Važi. Ups. Čekaj. 0.825, 0.47 nešto, 0.82, ajde vam pora. 0.48, 0.8273, 0.47916, 0.82357, 5.0, 47950, okej. Čekaj, što vi vidite sad? Samo polako, moram da vidim šta vi vidite. Da, naravno, gledali ste potpuno pogrešan ekran, pošto ja nisam zapazio da ovo ne prati šta ja radim. Čekajte, izvinite sad da se vratimo na primere. Evo ga, to je to. Dakle, evo, ajde da vidimo šta sam uradio. Jedan Ctrl L. Ne. Ovde Ctrl L neću uraditi, moram da pređem u primere. Evo ga, ovde Ctrl L. Da se vratimo na ovo, x jednako 0.5. Dakle, montaža mi nije baš bila dobra. I sad šta hoću? Hoću da kažem da je x jednako logistic map od x. L pod x. I dobijem ovako nešto. Ponovo. Vidite šta se događa? Ja kao da ne konvergiram. Nešto imam oko 0.5, pa onda 0.8 nešto. Pa oko 0.5, pa 0.8 nešto. I pogledajte, meni se svaki drugi sad već javlja. 8.2.3.6.0, 8.2.3.6.0. I ja mogu tako da terem do beskonačnosti i ja ću dobiti period 2. Dakle, vi ovde imate dva rešenja koje se smenjuju i ovde je primer kada iterativni postupak ne konvergira. Dakle, ideja je bila da vam pokažem da postoje iterativni postupci koji ne konvergiraju. Upravo ova logistička preslikavanja i slične stvari će nas maltretirati kod tehnike strujnog programiranja, iako tehnika programiranja struje nema neke naročite veze sa numeričkom matematikom, ali na kraju se sve to preslika u jedan te isti problem. Ok. E sad, kakve ovo veze ima zapravo sa elektrikom? Kakve ovo veze ima sa nama? Ja sam ovde vama pokazao da imam problem sa početnim uslovom. Da, ako mi je početni uslov, nije to čak početni uslov, početno rešenje, ajde da ga zovem tako, ako je početno rešenje dovoljno blizu stvarnog rešenja, tad ću brzo da iskonvergiram. Od početnog rešenja mi zavisi u koje rešenje ću da konvergiram ako imam više rešenja. Morate da budete svesni toga. I ono što mene sad interesuje jeste kako ja da napravim algoritam koji će da radi simulaciju nelinarnih kola za energetsku elektroniku. Dakle, ovako. Taj algoritam mora da ima nekakav početak. I evo ga ovde početak. I tu ću da unesem sve što imam. Dakle, prvo mi treba M. Dakle, to je matrica kako se formira. Zapravo treba mi neko znanje kako da dobijem matricu sistema jednačina. Moram da imam kako mi izgledaju Z promenljive. Dakle, promenljive right hand side vector. Dakle, i to će mi biti potrebno. Z. Šta će mi još biti potrebno? Biće mi potrebno da znam koje su mi izlazne promenljive y. Dakle, ovo nemojte da shvatite kao učitavanje nekakvih pravih ulaznih podataka, nego više kao krajnje ozbiljnu informaciju o tome kako se formira sistem jednačina koji se rešava. Ono što više liči na početno na numeriku je ovo. Dakle, moram da znam koje mi je početno rešenje za iterativni postup. Dakle, gde ću da linearizujem nelinarne elemente?
Kako ću to da nazovem? Ja ću to da nazovem, pa ajde ovako da kažemo, x0. Zašto? Zato što sam ovdje nazvao x0. Dakle, ovo ovdje je informacija o početnoj tački linearizacije. Ta početna tačka linearizacije može bude bilo šta. Dakle, vi ste lupili time neku karakteristiku elementa koja je linearna za nelinearni element. Naravno, najbolje bi bilo da je ta tačka linearizacije neko rešenje kola. Međutim, ne možete da imate rešenje pre nego što ste našli rešenje, tako da tu ima malo problem. Ok, onda ovdje će da počne petlja. Ta petlja će da bude ovako. Hajde da uradimo ovako. Da prvo iniciram jedan counter. Taj counter će nas maltretirati posle. Ovo je malo improvizacija. Neka bude counter da je jednak nula. I ovdje počinje iteracija. Dakle, kažemo ovako, counter plus plus, dakle, inkrementiram ga za 1, ok? Ili plus jednako 1, ako više volite na Python language. Ajde, pošto više koristim Python, neka bude counter plus jednako 1. Ok, inkrementirao sam counter. Sljedeća stvar je ovako. Moram da uzmem, napravim linearizaciju. Dakle, ovdje ću da napišem linearizacija. A to je formiranje n, z i nema više. Dakle, samo m i z. Dakle, ovo kad sam učito m i z, poenta je bila da imam informacije. Nisam učito konkretne matrice, nego sam učito informacije pomoću kojih ih formiram. Okay? Dakle, kako se određuju one inkrementalne provodnosti i right-hand side vektor? Sećate se da smo diodu pretvorili u paralelnu vezu jednog strujnog izvora i jedne provodnosti. Taj strujni izvor će da ide u Z, ova provodnost će da ide u F. Dakle, to je bila informacija koju smo učitali ovdje. Okay? Dakle, to je linearizacija. Formiram linearne elemente i formiram ceo opis jednačine kola. Sljedeći korak je rešavanje kola. Dakle, y je jednako m na minus prvi puta c. Dakle, ovo je samo rešavanje linearnog kola. Dakle, to je rešavanje linearnog kola. Ok. To će da bude y, ali te y moram da poredim s nečim, moram da vidim što se događa s njim. Ja do sada nisam imao nikakvo rešenje, pa ću to da zovem da je y1. Ok? To je y1. E onda, što ću da uradim dalje? Kaže ovako, ide jedno pitanje, a to pitanje će da bude da li je counter jednak 1. Dakle, counter ako je counter jednak 1, šta ću da uradim? Pa ništa. Dakle, uradio sam tek prvi korak, nemam sa čime da poredim ovaj y1, tako. Dakle, ako je to jednako 1, dakle, kaže da. Ovdje ću samo da kažem ovako. Ovdje će biti ružan algoritam, ne strukturiran, ali sve šta da radimo. Da je y0, prethodno rešenje, jednako y1. I vraćam se na moju iteraciju. Ok, to je to. A ako nije counter jednak jedan, dakle ako je ovdje ne, to znači da ja imam prethodno y0. Dakle, već imam formirano y0. I sad kažem ovako da je error. Ili nije to error, jer mi ne znamo tačnu vrednost, nego neka bude difference. Dakle, dff. Dakle, d, i, f, f, formiram kao y1 minus y0. Dakle, koliko mi se promenilo rešenje? Sjećate se da sam to gledao u onom iterativnom postupku kada sam rešavao ovu levu jednačinu i vidjeli ste kako je to odjednom krenulo da ide ka nuli i da se posle nekih 8-9 koraka zakucalo u nulu i to je to.
E sad ide problem. Sad treba ustanoviti da li je y1 minus y0. A šta je to? To je vektor, a taj vektor je dff. Čekajte ovako, ajde da uradimo sad to. Da, kažem ovako, taj vektor dff, njegova norma, da li je manja od kriterijuma konvergencije epsilon? Zašto? Zato što imate situaciju da nikad nećete da se ukucate u nulu, nego ćete zbog numeričke greške, kao ono veliko oscilovanje koje ste imali kod logističke krive, da oscilujete oko dva jako mala broja. Pa morate da kažete da postoji nekakav kriterij. Ako je to manje od epsilon, a ovo pitanje norme je veliki znak pitanja, dakle ovo vam je mnogo veliki znak pitanja, a posle ću vam reći nekoliko stvari vezano za to. Ako je to manje od epsilon, vi kažete da, ok, super, onda vi ćete da izbacite napolje vaše rešenje koje je y1, dakle to je izlaz, i vi ste rešili kolo, to je kraj. Ok. A šta se događa ako je odgovor ne? Ako je odgovor ne, vi možete da se vratite ponovo na iteraciju. Međutim, u slučaju logističke krive koju sam vam pokazao na prethodnom, ne na prethodnom času, nego koju sam malo pre pokazao, vi ste videli da nikad nećete da iskonvergirate, da će stalno da postoji razlika od onih 0,8, 0,5, dakle 0,3 će postojati, nije razlika zanemariva, dakle postojeći velika razlika, i ona se nikada neće smanjivati. I tako biste upali u beskonačnu petlju. Jer da ne biste upali u beskonačnu petlju, ovaj counter se proverava. I onda pitate da li je counter veći ili jednak C maksimum. Dakle, dovoljno je C maksimum da bude, ne mora veći ili jednako, ali veći. Shvatili ste da nije neka naročita mudrost, ali sam stavio samo veće ili veće jednako, u pitanju samo jedne iteracije. I ako je odgovor da, onda vi kažete da imate convergence problem, dakle, ništa drugo, dakle, da niste iskonvertirali. I onda imate kraj, ali taj kraj je tužan kraj. Dakle, ovo je veseli kraj, a ovo je tužan kraj, zato što u ovom tužnom kraju vi niste našli rešenje. A ako je odgovor ne, vi još uvek imate fore, ostavili ste fore da konvergirate ka rešenju, pa idete na novu iteraciju, na novi korak. I ovo je algoritam za rešavanje nelinearnih kola. To vam je upravo najveći problem koji možete da zamislite u praksi. Dakle, ovo ovde pitanje i ovaj odgovor convergence problem su napravili da ja 93. odem u Ameriku da radim doktorat. Da nije ovog problema, Bog da ga sačuva, dakle, nikad niko ne bi hteo da radi simulator za energetsku elektroniku. Šta je problem kod simulatora za energetsku elektroniku? Kod simulatora za energetsku elektroniku je problem u tome što ne možete da nađete dovoljno dobro početno rešenje. Zašto? Zato što ako vam se menja u vremenu, pretpostavite da vas zanima odziv nelinernog kola u vremenu. Dakle, nelinerno kolo u vremenu, tipičan primjer je, evo ovako, ovde jedna sinusoida, ovde jedna dioda i ovde jedan otpornik. I ovo treba da simulirate. I kako ćete to da simulirate? Sinusoidu ćete da predstavite tačkama, tačka, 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 digitalna simulacija, tako? Dakle, ne možete kontinuovo da je predstavite, nego mora da bude diskretizovan. I onda vi nađete rešenje za ovu tačku. Rešenje za ovu tačku je početno rešenje, čak i x0 za linearizaciju za sledeću tačku. Pa je ovo rešenje za ovo. Pa sa ove prelazite na ovo, pa sa ove prelazite na ovo, pa prelazite. I na taj način, ako su odzivi kontinualni, pošto vam je ulaz kontinualan, neka sinusoida, na primjer, vi imate dosta dobro početno rešenje i ovo dosta dobro konvergira. Međutim, problem je što u energetskoj elektronici je omiljena komponenta je prekidač. I vama je potpuno uobičajeno da taj prekidač kad se uključi napon od nule skoči na neku veliku vrednost. Vaše početno rešenje je nula, a vaše očekivano rešenje je ovo. I oni se jako puno razlikuju. I zbog toga se desi convergence problem nakon 3 dana simulacije. I onda ljudi polude i zbog toga je cilna nauka bila pravljena kako da se izbegne
problem nelinerne, problem simulacije nelinernih kola. Pa uopšte rešenje ne postoji. Pomenuo sam vam možda Ljilju Trajković. Ljilja Trajković je, mislim, na UCLA doktorirala, mislim da je u penziji sada, u Kanadi je predavala na kraju, ali ona je jako puno radila homotopije. Dakle, to su neki continuation methods koji omogućavaju, sporo konvergiraju, ali omogućavaju bolju konvergenciju, bolji convergence properties nego Newton-Raphsonov metod. Newton-Raphsonov metod, Newtonov metod, ovo što sam pokazao, linearizacija, je odlična, jako brzo konvergira, ako se nalazite blizu rešenja. Nama je problem što ćemo ponekad imati jako dobre uslove za konvergenciju, nalazimo se blizu rešenja, ali kada prekidački elementi menjaju svoje stanje, nastane problem u konvergenciji. Pogotovo je nezgodno ako simulacija dugo traje i onda mislite da ste došli do pred kraja simulacije, onda vam sve pukne. Zato je zgodno da povremeno se sejvuju ti rezultati, tako da kad pukne simulacija možete da imate log file, da vidite gde je pukla i zbog čega je pukla i da vidite šta je pre toga isimulirano. Ono što sam hteo da vam pokažem, dakle evo ovde stavim još jednu strelicu, to je da ovo ne garantuje konvergenciju. Ovo ne garantuje uspeh. Osim toga, setite se, kaže, ali ovo je izmišljen matematički primer. Aha. Ajde, jedan neizmišljen, nematematički primer, da vam postavim pitanje. Imate jedan DC izvor. Evo ga DC izvor. Imate jedan tiristor, koji je nešto nalik na flip-flop, imate jedan otvor. Koje su rešenja ovog kola? Jedno rešenje je, ako je ovo E, ako je ovo R, da je ova struja I približno jednaka E kroz R. Ako je on uključen. A ako on nije uključen, onda je drugo rešenje, da je I približno, vrlo približno jednako 0. Koje ta dva rešenja? Kome ćete da konvergirate? Zavisi od vaših početnog uslova. Zato što, bez pobude, dakle, ja sam ovde rekao, dakle, ovo simuliram pri uslovu da je struja gate-a jednaka 0. Dakle, ovo je krajnje praktičan problem. Da li njega možete da simulirate? Da. Uzmete, stavite ga u simulator, u zavisnosti od toga šta je vaše pretpostavljeno početno rešenje, nastane problem. Bilo gde, gde imate bistabilno kolo, flip-flop, komparator sa histerezisom, od početnog uslova imate ovaj problem. Od početnog uslova zavisi šta je vaše rešenje. I to je nešto što ljudi ne vole. Ljudi hoće da dobiju jednoznačni odgovor za ono što će se desiti. Međutim, i u praksi ne znate šta će ovde da se desi. Jer sa ovim brojem, ovom količinom informacije, ja ne mogu da vam kažem da li je ovo ili ovo rešenje. Moram da se vratim unazad i da tražim dopunsku informaciju šta se događalo sa tim kolom, kada je i da li je iko kliknuo tiristor i da li je taj tiristor bio pred simulaciju u provodnom ili neprovodnom stanju. A odgovor vam je u izboru, dakle u simulaciji, to se zapravo svodi na početnu tačku. Dakle, simulirate u odnosu na početnu tačku koja vam je poslednja poznata. Ok, to je to. Ovo je vaš domaći zadatak broj 3. 2 ili 3? Da, recimo 2. Prvo su stanja, je li tako? Jeste, način opisanja jednačina stanja. Jeste, onda posle toga ovo je domaći zadatak broj 2. Dakle, ovako nešto ćete da pišete za kolo koje je malo složenije od ovog kola. I radit ćete simulaciju u vremenskom domenu i naravno, početna tačka za linearizaciju treba da bude vaše prethodno rešenje. I vidjet ćete koliko to dosta dobro konvergira, do ako imate nagle promene struje i napona, ako vam se menja stanje diode ili tako nešto. Tada vam treba više iterativnih koraka da biste iskonvergirali. Šta je naravoučenije cele ove priče? Naravoučenije cele ove priče je da smo uspeli da koristeći Newtonovu ideju, Newtonov metod, svedemo rešavanje nelinernih kola na rešavanje linearnih kola. Ali na iterativno rešavanje. Dakle, da rešavate niz, dakle, ovo je svaki put rešavanje jednog linearnog kola. Dakle, niz rešavanja linearnih kola će vam rešiti nelinearno kolo. Garancije za konvergenciju nemate i to je praktično najveći problem u simulatorima određivanje DC radne tačke. Sve ovo ostalo ide pravolinijski.
može da ima puno posla, može da bude računarski zahtevno, ali je izvesno. Ali ovde ne postoji garancija zato što su nelinearnosti, svaki nelinearni slučaj je case study. Eventualno možete nešto malo da grupišete, da nađete zajednička svojstva nekim problemima, međutim, nelinearni problemi su case study i to je kod njih najveći problem. Kažem, ovo je vaš drugi domaći zadatak. To je veliki problem ako simulirate sa simulatorima opšte namene kola energetske elektronike i to je razlog za nastanak brojnih metoda za simulaciju kola u energetskoj elektronici, od čega sam nekoliko metoda ja napravio, moj doktorat je iz toga bio je zaboravljen tokom jedno 15-20 godina, a onda je naglo počeo da biva citiran zato što svi hardware in the loop sistemi danas koriste to. Jednostavno, niko nije mogao da predvidi šta će da se desi da će taj moj algoritam da bude za nešto upotrebljiv. Kasnije se pokazao upotrebljiv kada je to već, što se mene tiče, bilo davno zaboravljena tema. Ok, dakle, zapamtite, postoji srećni izlaz i nesrećni izlaz iz iterativnog procesa. Najnesrećniji izlaz bi bio da se večito vrtite u petlji zato što ne konvergirate. Toliko za ovaj čas, a onda prelazimo na rešavanje kolo vremenskom domenu.